Dobra atmosfera u timu posle polovine priprema u Sloveniji i pored izuzetno teških treninga, pogotovo na fizičkom planu. Radi se maksimalno, odgovorno, a igrači ne kriju da su im razumljivo mnogo draži i lakši treninzi sa loptom nego bez nje. Nova pojačanja su se takođe uklopila u novi sistem rada. Golman Kljajić je skrenuo pažnju na sebe odličnim intervencijama na utakmicama protiv Gabale i Hanovera. Odbranio je penal, a mogao je bolje da interveniše kod gola. Za mene je penal lutrija, ja bi iskreno više voleo da sam odbranio taj gol nego penal, ali šta je tu je. Kakav utisak igrati protiv Hanovera? Pa to je sigurno jedan od najvećih klubova u Evropi i šire. Tako da mislim da ne treba ništa posebno o njima pričati. Imaće žestoku konkurenciju na mestu prvog čuvara mreže u vidu Budimira Janoševića, dok će se za startnu postavu boriti vezista Ognjen Gnjatić i ofanzivni vezista, najnovija akvizicija Nenad Lukić. Naredni meč Rad igra u petak u Gracu protiv domaćeg Gaka. Došao sam ovde, znači pre 7 dana, jako brzo se uklopio ekipu, ekipa je jako mlada, ali veoma znači, taktički obučena, momci su svi na veoma visokom taktičkom nivou, radi se jako precizno, klub je jako dobro organizovan, tačno se zna ko šta radi, imamo precizan program i u suštini u to se vrlo lako uklopiti. Došao sam ovde s ambicijama da idem korak dalje, mislim da sam prošao dosta dobro period adaptacije, zadovoljan sam svojim radom i nadam se da ću se izboriti za prvu postavu. Pa prvi utisak je sjajan, znači došao sam u mladu ekipu u koju većinu poznajem iz mlađih kategorija reprezentacije. Pa došao do saradnje, ja sam tražio novu sredinu, tražio sam klub koji forsira dobar fudbal, dobar rad, koji će biti pravo mesto za mene, za moje napredovanje i dalju fudbalsku karijeru.